A danas je sa mnom moja draga gošća koja se zove... Kako se zove? Iskra. Iskra! Zdravo, draga Iskra. Znam kako se zoveš, nego sam se malo šalio. Moram nešto da te pitam. Jel voliš ti da crtaš? Da, volim. Onda imaš sigurno omiljenu boju. Čekaj da pogađam. Žuta, Ne. plava, Ne. ljubičasta. Ne. Koja ti je omiljena boja? Roza. Roza! A šta misliš ti koja je moja omiljena boja? Mislim da ti roza, da ti je omiljena boja crvena. Otkud znaš? Lepo kad si obučen u crveno. Vidi, stvarno nije bilo teško. Jeste, pogodila si. I sad imam jedno baš onako specijalno pitanje, a to je da li ti voliš iznenađenja? Da. Stvarno? Onda ćemo zajedno da napravimo jedan crtež iznenađenja. Dobro, Jel može? ali kako ja? Ja ne znam da crtam. Pa s njima da naučimo, zato si ti ovde danas sa mnom. Jel može? Da.